Evropske unije. 60-ak mladih ljudi je noćas, odmah posle ponoći, na graničnom prelazu Horgoš, bez viza, prešlo u Mađarsku. Upravo se nalazimo na graničnom prelazu Roski u šengenskom prostoru. Dokaz da su građanima Srbije ukinute vize je ekipa televizije B92, koja je samo pokazujući ovaj pasoš bez vize prešla u šengenski prostor u Mađarskoj. Čini se da će mnogi pamtiti 19. decembar 2009. godine, dan kada se mnogima u Srbiji ispunio višegodišnji san. Građani Srbije više nisu nepoželjni putnici u Evropskoj uniji. Vi ste prešli granicu večeras bez viza, kakav je to osjećaj? Odličan osjećaj. Čekam 17 godina da ovaj osjećaj osetim. Ja radujem se. Možemo da idemo kod drugare, kod prijatelja, slobodno. Ne treba maltretiranje sa papirima, sve okej. Okay. Ekipa televizije B92 je među prvima proverila da li se zaista može preko granice na Horgošu samo s pasošem. Mađarska strana spremno dočekuje srpske putnike sa povećanim kapacitetima. Ipak napominju da pojedina dodatna dokumenta olakšavaju ulazak. Kako nalažu pravila šengenskog sporazuma, pogranična policija mora da ustanovi zašto putnik dolazi. Tako da je uvijek dobro napismeno to i dokazati. Naravno, neophodan je samo pasoš, a osiguranje vozila, zdravstveno osiguranje nisu neophodni, ali nam pomažu da ustanovimo razlog putovanja. Na srpskoj strani nema problema. Bezvizni režim će im, kažu, samo olakšati proceduru, jer više ne moraju da vode računa o tome da li osoba ima vizu. Nešto posebno se nismo pripremali, pošto smo mi inače u nekom, da tako kažem, madrenom režimu zbog novogodišnjeg praznika i inače pojačanog protoka putnika. Jedino smo se malo za ovaj današnji dan posebno pripremili. Radimo maksimalno sa maksimalnim kapacitetom. Samo nekoliko sati pred pad viznog režima, put mađarske granice krenula je grupa od 60-ak mladih ljudi predvođenih organizacijom Jungle Tribe. Vize su ukinute i ovo je prosto moment kada mi želimo, eto, da hteli smo putnicima, mladim ljudima, da damo jedan poklon i, eto, kao simboličan gest, da prvi uđemo u Evropu. S obzirom da imam status nezaposlenog lica, znači neće mi trebati izvidi zilni papir i ovi potvrde da neću ostati u nekoj od zemalja Evropske unije, da ću se vratiti, da idem čisto turistički. Kako saznajemo od pograničnih policija Mađarske i Srbije, najprometniji prelaz Horgoš ima i više nego dovoljno kapaciteta, te se bez obzira na promenu viznog režima ne očekuju velike gužve. Dokaz za to je i prošla noć koju pripadnici pogranične policije opisuju kao prosečnu. Prelaskom srpsko-bugarske granice ambasador